Dobar dan, dragi moji. Izvesno ograničenja u ishrani vam donose strašne dobre, dobrobiti. Eto, kod mene. Izbeći šećer, izbeći sve zaslađivače, izbeći sve ono što je veštačko. A kada si u nuždi, kada ti nešto strašno treba, onda ćeš se setiti. Ovo je moj predlog, meni se strašno dopada. Komadići naranđe i jabuke uvaljane u kokos. Preliveni se malo soka od limuna. Evo kako to izgleda. Prije toga sam vam jednom pokazala komadići jabuke uvaljane u mrvice od prepečenog hleba. Probajte. Kada vam nešto jako fali, a ne možete na drugi način nego samo na ovaj, onda će vam sinuti sjajna ideja. Prijetno!